Benovo i Holino malo kraljevstvo. Današnja avantura počinje u velikom drvetu patuljaka. Berba voća. Idemo, ljudi, krećemo! Zdravo, Bene! Zdravo, Holly! Kuda ste krenuli? Danas je dan berbe. Možemo i mi s vama. Uskačite! Danas je dan kada beremo sve voće sa farme. I pravimo voćne pite. A onda večeras pravimo igranku. Volim igranke. I ja. Dobro jutro! Dobro jutro, stari mudri patuljku! Vreme je za berbu! Ura! Svi krenite ka jagodama! Ove godine jagode su odlično rodile. Ima ih i više nego što nam treba! I evo nas, jagodnjak! O, ali kud su nestale sve jagode? Nema ih, pojedene su! Šta? Ali to je ludo! Neverovatno! Kako to? Juče je ovdje bila gomila jagoda. Šta je moglo da ih pojede? Ne znam, nikad nisam video ovako nešto. Da proverimo jabuke. Idemo, gospodine Patuče. Evo nas, ukusne jabuke. Dobro, berite jabuke. Ali jabuke su nestale. Šta? Ovo je nemoguće. Gomila jabuka je juče bila ovdje. Ovdje se dešava nešto mnogo čudno. Nema jagoda, ni jabuka. Šta ih je pojelo? Da nisu skakavci. Da, postoje priče o insektima koji se zovu skakavci. Dolaze u milionima i napadaju voće. Sve pojedu za nekoliko sekundi. Jedu ga i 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 jedu ga. Da, hvala, jedu gospođo ga. Patuljak, shvatili smo. Ali skakavci ne nose cipele broj 39. Šta je to? Otisak stopala. Naše voće nije pojeo taj roj skakavaca. Naše voće je pojeo roj gnoma. Gnoma! Stari mudri patuljku, koliko gnoma je potrebno da se napravi roj? Samo jedan. Gnomi imaju ogroman apetit. Ne mogu da se zaustave u jelu. Čim vide hranu, oni je smažu. Tako je. Oni jedu i jedu i jedu i jedu. Da, gospođo Patuljak. Da li to znači da neće biti berbe? A ni igranke. Da, Ne, zato što još uvijek imamo kupine. One rastu u divljini. Kupine. Da, ali treba da stignemo do kupina pre gnoma. Kako ćemo da zaustavimo gnoma da ne pojede sve? Pa postoji izreka da uplašiš gnoma, nosi pomoranđu iz svog doma. da, to smo jednom pokušali. Šta se dogodilo? Pojao je pomoranđu. Da, gnomi vole sve voće. Jedina stvar koju vole više od voća je pita. Evo nas. Kupine su i dalje tu, dobro je. Hvala Bogu. Ne gubite vreme, počnite berbu. Važi! Branje kupina je jedan od najopasnijih poslova za patuljke. Zašto? Zato što su patuljci mnogo mali. A žbunje kupine je prepuno velikog trnja. A najbolje kupine su visoko. Ne mogu da dohvatim. Daj da ti pomognem. A, baš ukusno. Zdravo, drago mi je što vas vidim. Pa meni nije milo što tebe vidim. O, kakva šteta. Inače sam veoma voljen. Stvarno? Ne, baš svi me mrze. Pa nisam iznenađena. Pojeo si naše jagode i naše jabuke, a sad si došao da pojedeš i kupine. O, Bože, baš mi je žao. Nisam znao da su vaše. Baš su ukusne. Stani! Prestani da jedeš sve. Ne mogu da prestanem. Izvinite. Zaista odlično bere kupine. Da, trnje mi ne smeta. O da, imam debelu kožu. Zašto ne pitate gospodina gnoma da ubere kupine za nas? Pametno. Tako ćemo da spasemo berbu.
I igranku. Igranku? O, ja volim igranke. Mogu li da dođem? Ne! Shvatit ću to kao poziv. Kad počinje igranka? Gospodine gnome, možete da dođete na igranku ako uberete kupine za nas. Dogovoreno. Želim da ovaj kamion napuniš kupinama. Hvala ti. Nema problema. Jedna kupina stiže. O, baš je lepa. O, ukusna. Ne u usta, u kamion. O, da, izvinite. Ne brinite. Ovog puta, kupina. Njam, njam. Ne. Ovo neće uspjeti ako nastaviš da ih jedeš. Jao, izvinite, mnogo mi je žao. Ovoga puta ću da se potrudim. O, kupina. O, izvinite, opet sam je pojeo. Ne vredi. Svaki put kad ima hranu u rukama, on je pojede. To je ono što gnom radi. On jede, jede i jede. Dobro, vreme je za plan B. Šta je plan B? Vidjet ćeš. Vraćam se za minut. Gospodine Patuljku, da li vi znate šta je plan B? Ne, ali ako ga je smislio stari mudri patuljak, siguran sam da je odličan. Ili veoma glup. Tadam! Kao što vidite, obukao sam se u pitu. Da, Zašto si se obukao u pitu? gospodin gnom voli pite najviše na celom svetu. Svaki put kad gospodin gnom poželi da pojede kupinu, istrčat ću pred njega obučen u pitu. Zar to nije opasno? Jeste, veoma. Zato je to plan B. Ovoga puta obećavam da neću da jedem. O, vidite to? Baš sam lud, opet sam pojeo. Koncentriši se, gnome. Dobro, to je to. Neću više. O, kupina! Ej vi, gospodine gnome, pogledajte ovamo, ja sam pita. O, pita! O, izvini, mislim da sam video pitu. Nema veze. Evo lepe kupine za mene. Ej, zar ne bi radije pojeo pitu? O, da, kako da ne. Ukusna pita. Čekaj! Nemoj da me pojedeš! O, pita koja priča? Ukusna će da bude. Ja nisam pita! Nisi pita? Šta si onda? Ja sam stari mudri patuljak! O, ali šta ti radiš ovde? Spustit ću te. O, vidi, kupina. Ej, i ovo nanovo. Ej ti, gospodine gnome, pogledaj dole, ja sam pita! Pita? Jao, bit će ovo veoma dugo popodne. Gde su svi nestali? Čekamo ih satima. A ne možemo da počnemo igranku bez njih. Pa izgleda da neće biti igranke. Evo nas, a ubrano voće su kupine. Šta se dogodilo sa jagodama? Gnom ih je pojeo. Gnom? O ne. A šta je bilo sa jabukama? Gnom je pojeo i njih. Pa popričat ću ja s tim gospodinom gnomom. Možete ako želite. Evo ga. Zdravo! Šta on radi ovde? Pomogao nam je da uberemo kupine. Pa smo ga pozvali na igranku. Pojeo je 2000 kupina. Ali smo sačuvali 10. 9. Pojeo sam jednu na putu ovamo. Izvinite. U svakom slučaju ima dovoljno za veliku pitu. Sjajno. Neka počne velika igranka. Ovo je malo dosadno. Neka počne prava žurka. Partnere za ruke. Prdaj levo. Prdaj desno. Tresi kukovima. Okreni se i zavrti. Pita od kupine je ovde. Prema tradiciji,
prvo parče pite odlazi osobi koja je ubrala najviše voća. O, pa ko je to? To si ti! O, mnogo vam hvala.